Baš mi se sviđa. Što? I ja sam smislila super način da ukrasim svoju kartonsku kuću. Dakle, trebaju mi olovke, stavit ću ih na krov, tako je. A ovdje ću nacrtati cvetiće. Imam flomastere. Ispalo je tako slatko. Sviđa mi se. Flomasteri mi više nisu potrebni. Hajde da vidimo šta ima u kanti za smeće. Staro cveće. A treba mi samo papir. A ovo ću baciti. Da, tako je. Nalepit ću ga na prvi sprat. Tamo će biti slatke zelene tapete. A sada uzimam flomaster i štapić od sladoleda. Nacrtat ću pod. Kako cool! Baš mi se sviđa kako je ispalo. Svaka mi čast. A sada uzimam stari sunđer i lepak. Spojit ću nekoliko sunđera zajedno i dobiti kauč. Prelepo. Stavljam ga u sobu. A zatim uzimam karton. Od njega ću napraviti ormar. Nacrtat ću vrata i to je to. Sviđa mi se kako je ispalo. A sada uzimam obojni papir i sečem male trakice. Gledajte, ovo liči na tepih. Stavit ću ga ovdje ispred kauča. A dalje uzimam plastični poklopac. A dodajem malo lepka i lepim krede. Da, sada imam sto. A tu će biti ormar. I ostalo je nacrtati portret malutke. A ne mrdaj, draga. Tako si lepa. Gotovo, pogledaj. Sada tvoju sliku treba staviti u okvir. I okačit ću sve slike na zidove. Tu će stajati sto, stolica i svež ručak. Ostaje samo da ukačim zavese i gotovo. Da, ispalo je super. Sada imam svoju cool dnevnu sobu. To je jadno i smešno. Sad ću pokazati šta znači stvarno cool soba. Marš odavde. Ovo je moj kozmetički kofer. Otvorit ću ga. Dakle, biram ovaj lak. Da. Boje je fantastična. Nacrtat ću srca lakom. Tako je. Ali nešto mi nedostaje. Već si ovdje odlično. Hajde da vidimo šta si doneo. Da, skloni se. Wow, kakav prelep kamin. Stavit ću ga ovdje. Tu će biti cveće, a ovdje mekani tepih. Tu ću staviti fotelju, sto i dodati malo ukrasa. Moja slatka lutko, hajde da te slikam. Odlična fotografija. Dodajem zlatni okvir i kačim na zid. I treba što više dekora. Lepota, moja soba je gotova. Jel ti se sviđa, draga? Ovdje je tako slatko. Donesite mi ručak. Wow, kakva lepota. Sve mi se sviđa. Tajra, odlično si sve uradila. Eto, jesi čula? Baš mi je drago. Usput imam poklon za tebe. Kupila sam ti novi telefon. Roze i najmoderniji. Sada moramo da ukrasimo drugi sprat. Pozvaću Kena u pomoć. Evo te. Treba da stavimo tepih ovdje. A još zalepi roze tapete na zidove. Odlično ti ide. Kene, a još želim da ovdje bude lavabo sa ogledalom. Da, tu stavi police. Super. I još mi treba WC šolja. Da, čak i ona mora biti lepa. I svuda treba da budu moje slike.
Kakva lepa zlatna kada. O, čekaj, imam ideju. Našla sam roza dijamante. Sad ću napuniti kadu sa njima. O, da, ovo je savršeno. Šta? Da li to mačka? O, kako je slatka. Barbie, idi da se kupaš. Stavi svoju zlatnu masku i uživaj. I ja ću sebi staviti masku. Vreme da se odmorim. Oho, to zaista izgleda cool. Nema veze, ja ću napraviti još bolje. Imam šareni karton. Izabrala sam ovu boju. Da, super! A sada uzimam šarene dugmiće. Ukrasit ću zid. O, lepota! Mnogo mi se sviđa. Gledajte, ovo liči na prave pločice. Iz starog jastuka ću izvaditi vunu i stavit ću je na pod. A sad je pod tako mekan. A od plasteline ću napraviti WC šolju. Da, uspela sam. Ali to još nije sve. Okačit ću roletne na prozore. A još mi treba lavabo i ogledalo. Super! Joj, tako sam gladna. Poješću cornflakes. Tako lep. Znate šta? Mogu uzeti praznu kutiju od cornflakesa i seći iz nje potrebne delove, naneti lepak i ukrasiti sve šarenim slamkama. Da, to će biti tuš kabina. A slavinu ću napraviti od dozatora i žice. Uspela sam. Sada uzimam kesu, provlačim žicu i eto, moja zavesa je spremna. Ispalo je super, zar ne? A još želim da po celoj sobi budu patke. One su tako slatke. Sviđa mi se. Sad ću obući moju lutku u kupaći kostim koji sam napravila od balona. I to je to. A možeš ići da se istuširaš? Kako ti se sviđa tvoje kupatilo, jeli? Vidim da si oduševljena. Baš sam srećna što je sve ispalo kako treba. Ajoj, to je smešno. Ok, ja ću napraviti treći sprat. Imam sanduk sa draguljima. To će biti odlične zavese. Okačit ću ih ovde. Pod ću obložiti zlatnim novčićima. Zatim ću staviti krevet, lampu, sto i stolicu. Čekajte, treba mi moj stilista. Da, zdravo, draga. Šta ti je sa kosom? Hajde da te sredim. Meni nije potrebna pomoć. Napravi prelepu haljinu za moju lutku. Odmah. Pa ne sviđa mi se. Menjaj. Šta? Ovo je previše svečano. Dalje. Jao, to uopšte nije moderno, menjaj. Wow, da. Evo ti plata. Šta? Pa dobro. Haljina je prelepa. Zaista je divna. Hvala, Tyra. Izgledam kao princeza. Hoću da pogledam modni časopis. Šta je sa njim? Iseckala sam nešto za sebe. Dakle, sipat ću ovde pesak. Tako je. Tu ću staviti kanticu, lopaticu i psa. A sada uzimam drvene štapiće. Evo ih. Zalepit ću ih sve zajedno. Tako je. A zatim ću dodati detalje. Sad čekajte još par pokreta. I eto, ispala je ležaljka. Sada moja lutka ima svoju plažu kod kuće. Zar to nije prelepo? A krov ću ukrasiti srcem. Gotovo? A ja krunom.
Tara, uspeli smo! Sada imamo 2 nove lepe kuće za lutke. Tajrina je neverovatno skupa, a moja je jeftina, ali sigurno nije ništa gora. Jel da? Napišite. Dakle, hajde da vidimo šta se krije ispod ovih tajanstvenih kutija. Wow! Pa to su kućice. A Mia će praviti kuću u stilu McDonald'sa, a Tracy u stilu Baskin Robbins. Meni je moja lutka donela sos. To je odlična ideja. Hajde da ofarbamo kuću sosom. A zidovi ću ofarbati senfom, a krov neka bude crven. Koristit ću kečap. Ispalo je slatko. Tracy, a šta si ti smislila? Ja topim sladoled uz pomoć fena. Ostalo još malo. Hajde brže. O, gotovo. A sad ću sipati sladoled na kuću. Wow, sad je roze. Kakav je to tobogan, Mia? Smislila sam da stavim ovdje ovaj tobogan da bi moja lutka mogla sa drugog sprata odmah da stigne na prvi. A dole čeka bazen sa lopticama. O, to je baš dobra ideja. I ja ću staviti tobogan. Da. I dole također bazen sa lopticama. Pogledaj, Tracy, šta sam još smislila. Hoću da ukrasim kuću pomfritom. Sad ću na sve prozore staviti ram od pomfrita. Da. A zatim ću izvaditi burger i oduvati sa njega susam direktno na kuću. Wow! On je sada u susamu. Sjajno. To nije loše. A ja sam smislila ramove za prozore u obliku glazure sa šarenim konfetama. Izgleda tako slatko. Da, baš mi se sviđa ta ideja. Zatim uzimam kornet, lomim ga na 2 dela i pričvrstit ću ga za kuću. A unutra ću dodati plavi krem. Sad će na mojoj kući biti sladoled. Wow, svaka čast, devojke. Hajde da vidimo šta će biti dalje. O, brat, a jesi li sigurna da znaš da kuvaš? Sad će u kućici biti požar. A Mia, brzo popravi to. Nema veze, već sam našla idealnu kuhinju. Treba je samo instalirati. Biće sa aparatom za piće, fritezom i roštiljem za pljeskavice. Ovdje će moja lutka sigurno moći sve da spremi. Da, to je savršeno. Moja lutka je napravila mini pomfrit. Sad ću ga probati. Ukusno. Jao, nešto sam žedna. Oho, već mi je sipala mini čašu kole. Hvala puno. Dakle, nastavit ću da sređujem kuhinju. Ovdje će staviti police za namirnice, a tu ću postaviti sto za izdavanje narudžbina. Okačit ću plakate i staviti ekran za reklame. Da, sada moja lutka može da prima narudžbine. Moći će da zaradi. Od prve zarade smo kupili stolove i stolicu. Gledajte. Mada znate, ova stolica je prošljive. Grozna je, a uopšte se ne uklapa u naš stil. A bolje da stavim fotelje u obliku burgera. Da, to je druga stvar. Čak sam se i umorila. Tracy, što radiš? Kakav ukusan burger. Nisi mi pričala da imaš tako ukusne fotelje. Tracy, daj mi! Kako si smela da ga pojedeš? To je moje! Ali on je tako lep. Molim te. Dobro, i ja ću napraviti kuhinju za moju lutku. Rasporedit ću sve potrebno za pravljenje sladoleda. Različite konfete, sirupi i tako dalje. Odlično. Moja lutka će moći da sastavi bilo koji sladoled koji budu želeli klijenti. A ovdje ću staviti frižider. Tu će biti sto sa sladoledom raznih ukusa. Stavit ću još stočiće i fotelje u obliku sladoleda, a na zidove ću okačiti plakate. I još ću instalirati aparat za sladoled. Da vidimo kako radi. Stavljam novčić. Čudno, ne odgovara. Treba uzeti veći. Hoće li ovako uspjeti? Da, super!
Sad ću probati. Wow, ovo je prelepo. Stop, šta se dešava? Moja lutka se smrzla. To nije u redu. Smislila sam. Uzet ću papir i seći ću ovakvu šaru. A zatim ću dodati detalje. Da, tako je. Pogledajte, ispala su prava vrata u obliku sladoleda. A zalepit ću ih ovdje. Savršeno. I ja sad imam vrata, ali u obliku pokrita. Da, savršeno su se uklopili ovdje. Eto, završili smo sa prvim spratom. Jo, kakva komplikovana igra. Treba se maksimalno koncentrisati. O ne, lutko, ne sada smetaš mi. Pa šta je bilo? Jo, izvini, moja draga. Još nismo završili tvoju kuću, da? Hajde da ti napravim zonu za igranje. Ovdje će stajati konzola. Na zidove ću okačiti plakate. Tu će biti garderoba, ovdje krevet u obliku burgera. Možeš da se odmoriš. Ajde, uživaj. Jao, Mija, tvoja lutka je već ogladnela. Šta ćeš da radiš? Znam šta da radim. U ovom krevetu ima tajna polica, a unutra je lep burger. Prijetno? Odlično. Sada mogu da igram telefon dok moja lutka igra konzolu. Mija! Jao, ona me ne čuje. Dobro, neka je. I ja ću napraviti spavaću sobu za lutku. Ali moj krevet će biti od sladoleda. Obožavam sladoled. Dakle, stavit ću krevet, okačit ću plakate, raširiti tepih. Tu će biti ormar, ogledalo i aparat sa konfetama. Da, sada moja lutka može ovdje i da odmara i da jede kad god poželi. Sjajno, uvek sam sanjala o beskonačnom sladoledu. Dakle, hajde da probamo sladoled koji je napravila moja lutka. Super! Mija, baci 5. Ja, dobro, ona je zauzeta. Drugari, napišite u komentarima čija vam se spavaća soba više sviđa. Mija! Ona me i dalje ne primećuje. Dobro, ja već pravim treću sobu. Želim da stavim ovdje tobogan, bazen sa lopticama i igračke. Okačit ću plakate na zidove, a tu će biti ljuljaška. Moja Barbie obožava da se ljulja. Sjajno. Mija! Jao, Mija, ovo mi je dosadilo. Odmah mi daj telefon. Ponašaj se normalno. Treba da pravimo treću sobu. A koliko sam igrala? Potpuno sam izgubila pojam o vremenu. Moje oči su već crvene. Eto, stavi hladan sladoled. Odlična ideja, hvala. Da, bolje mi je. Dobro, a sada treća soba. Ovdje će biti kućni bioskop. Stavit ću burger, televizor, okačiti plakate i dodat ću zvučnike soseve, a tu će biti fotelja. Sada naše lutke mogu zajedno da gledaju smešne klipove. Cool! Da, uspele smo. To je super. Naše kuće su ispale tako svetle. Mija, svaka nam čast. Daj 5. Eto! Zdravo, zdravo! Šta bih htjela da jedem? Tačno! Želim burger, molim vas. Vaša narudžbina je pripremljena. Sad će Bras pripremiti savršen burger za vas. Prvo treba promešati mlijeko i brašno. Aha, mešam. I stavljam lepinju da se peče. Ali prvo moram dodati susam. Eto, savršena lepinja je spremna. Sad je treba preseći na 2 polovine. Sastavljam burger, lepinja, pljeskavica, salata, sir i lepinja odozgo. Gotovo? Miris je prelep. Prijatno, Barbie. Ovo je baš ukusno, hvala. Baš nam je drago. Kod moje Barbie je došao klijent. Hajde da napravimo sladoled. Šta vi želite? Dajte da razmislim.
Ja sigurno želim ovaj sladoled. Važi. Dakle, sečem i jagodu. Tako je. Zatim gnječim je u pire. Odlično. Nakon toga gnječim borovnicu. I dodajem malo pavlake. Mešam. O da, dobila sam raznobojni sladoled. Uzimam kornet i sastavljam roze kugla, zatim plava i konačno bela. Gotovo. Sad ću da probam. O, ovo je baš dobro. Devojke, svaka vam čast. Odlično ste odradile. Sada imate kuću za ljubitelje burgera i posebnu kuću za ljubitelje sladoleda. To je sjajno. A šta se vama više dopalo? Pišite u komentarima.